Hvala ti što si došla. Da. Hvala i tebi što si me pozvala. Pa, a koga ću nego tebe? I mama i učiteljica, imaš odgovore na moja pitanja i na pitanje mnogih. Sada, u ovoj situaciji, kada su deca krenula u školu i kada pored toga da svi ostanemo zdravi, imamo jedan cilj, a to je da deca budu dobri đaci. Kada krenu u školu, to je roditeljska želja. Naravno da budu dobri ljudi, ali da budu i dobri đaci. E sad sam te pozvala da pričamo na temu ko je zaslužan za dobar uspeh u školi. Da li mi roditelji ili učitelji, profesori, okolina ili samo dete? Pa, znaš kako, s obzirom na to da je učenje proces koji treba da ide iznutra, jer ti, na primjer, kada dobiješ dete malo, ono, nikoga ne treba da prohoda ili da se usmne, da stoji ili ne znam, da propriča. Znači, to negde treba da bude neka unutrašnja motivacija. Ta želja treba da bude iznutra. E sad, naravno, da negde to je jedna sublimacija svega. Znači, prvo, roditelji imaju određene očekivanja. Onda, kada dete krene u školu, naš prvo treba da zavoli i da prihvati tu osobu. Mm-hmm. To je najčešće ta učiteljica ili učitelj koji, da kažem, imaju jedan veliki uticaj, jer se deca kao prvo identifikuju samo sa roditeljima. Znaš, ono, do treće godine je on prvo vezano za mamu, pa onda posle toga počinje da ga zanima malo više i tata, pa onda kreće u vrtić pa se tu malo identifikuje sa drugarima. Znači, zanima ga okolina i onda jedna dosta onako važna figura jeste ta učiteljica. Druga mama, zar ne? Jeste. To je druga mama i znači, ukoliko dete prihvati školu, ono će svakako da, to jest učiteljica, ono će svakako da ima, da kažem, jedan pozitivan stav. Ali opet, sa druge strane, tu dosta opet igraju ulogu roditelja zbog toga što oni moraju da objasne detetu da je ta učiteljica nije neka idealna ličnost. Mm-hmm. Znaš, mi smo ono isto ljudi od krvi i mesa. Jesi ti pravo idealna učiteljica? Pa nisam, naravno. Znaš, imamo ono pravo na grešku i da prosto nekako da prihvate i kad je nešto dobro, da prihvate i kada im se možda nešto ne dopada, da i to prihvate. To prosto ne može da bude sve nekako po njihovoj meri. To je negde najvažnija stvar. Mm-hmm. Jer danas je nekako tako došlo vrijeme da je dete podignuto na jedan pijedastal i da se sve vrti oko njega. Yes. A ko je to kriv? Pa, najviše smo krivi možda mi roditelji, ali ne mislim da je to generalno u celom svetu. Možda jeste negde trend, ali da možda mi kao narod, to jest naša nacija, ima taj jedan baš poseban odnos prema detetu i da onako malo smo ranjivi, osjetljivi na našu decu. Za taj uspeh u školi, na kome svi mi insistiramo, jel nam je važno da dete bude dobar đak? Jel roditelj nekako to shvata kao lični neuspeh, a na kraju godine kada se u knjižici ne pokažu ocene za koje smo svi u stvari, da kažem, se trudili? Hteli to da priznamo ili ne. Ali, da li je tu problem što roditelj to smatra ličnim neuspehom, pa onda vrši neki pritisak na dete, pa onda to je kontra neki efekat? Gde grešimo svi mi? Pa ja mislim da je greška u tome da se ne opredelimo za ocenu. To jest, treba da se opredelimo za nešto potpuno drugo. Uh-huh. Ocena je merilo znanja u datom trenutku. Ja često svojim đacima dajem te popravne kontrolne kad krenu, da oni prosto ne bi imali neki strah od ocene, jer mislim da to uopšte nije dobro. Čak, znači, na taj način pravim sebi dodatni posao. Ali ja to tako pružam im tu šansu zbog toga što smatram da to nije, mislim, ocena jeste važna zbog toga što upisuješ srednju školu pa posle fakultet i tako dalje, i sad ona treba da bude na nekom visokom nivou, da pokaže neki tvoj optimum. Ali mnogo su važnije radne navike, kažem, ta neka želja iznutra za učenjem. E sad, ako su roditeljska očekivanja visoka, ono što bi rekli, ako mnogo tražiš, nešto ćeš i da dobiješ, ako malo tražiš, pitanje šta ćeš da dobiješ. Ja sam takva i kao mama i kao učiteljica. Ne mogu da kažem da sam drugačija, prosto imam takav. E sad,
Što se tiče mog deteta, to moje što mu je, a što se tiče mojih đaka, mogu da primetim da nekim roditeljima to odgovara, da im nekim roditeljima to previše. Znači, taj, da kažem, neki visoki zahtev. Ta naša očekivanja roditeljska su deci najvažnije. Znači, to je negde njima najvažnije. Znači, da roditelja danas ne... Jer oni iz ljubavi prema nama zaista žele mnogo toga da učine i ne žele da nas, da kažem... E sada, šta je tu poenta? Poenta je da mi dete, bez obzira na to, čak i ako dobije neku lošu ocenu, prihvatimo. Znači, stvar je prihvatanje. To neko roditeljstvo, što bi danas bilo i ljubav i disciplina, okej, dobio si možda lošu ocenu, hajde da vidimo i da pokušamo da, recimo, ne mi uočimo greške, zašto se to dogodilo, nego da prosto kroz razgovore dođemo do toga da dete samo negde, najvažnije je da oni zapravo sve to negde sami shvati uoče, jer veruj mi, evo sad ovo su mere, su i sve, oni su toliko odgovorni. Oni zaista, ako im se, da kažem, na neki način to približi, objasni, oni mogu da budu fenomenalni saradnici. Dakle, roditelj te priprema za taj prvi razred, jer dete ne zna šta ga očekuje. Ti moraš neku predstavu da mu daš o svemu tome i kako treba da se ponaša, šta da radi. E sada, koliko učitelji mogu da isprave roditeljske propuste? Mislim da je tu najvažnija uloga roditelja u tom predškolskom uzrastu, to je uopšte u celom tom odrastanju do polaska u školu, zato što da tada dete već treba da nauči iz ponašanja roditelja i njihove, da kažem, ako su oni partneri, saradnici, drugari, kako i šta treba u parku, kod kuće, da znaju šta je ispravno, a šta nije, šta je dobro, šta je loše, šta je poželjno, a šta nepoželjno ponašanje. Razumiješ? Zato što ako to do polaska u školu ne savladaju, što bi da prihvate, onda to definitivno može da bude problem u tom školskom uzrastu. E sad, taj prvi razred je adaptacija na školu, pa ja kažem uvijek roditeljima ceo taj prvi razred. I tu imamo vremena da ispravimo ako smo saradnici, znači ako sarađujemo i ako... Ja kao učitelj koji imam pravo i obavezu da budem objektivna, uočim neke, jel, da kažem, neka nepoželjna ponašanja koja bi možda trebalo malo da se isprave, ako je koncentraciju u pitanju, ako možda odnos prema drugarima. Ako roditelj tu prihvati to i ako na tome počne da se radi, onda to može da se, da kažem, na neki način dovede u jedno stanje optimuma. Međutim, ako ne prihvati... Ako ne prihvati, onda je to jako teško. Onda dolazimo do onog, kao da se napravi jedan kanal, roditelj ima svoju priču, učitelj i dalje, da kažem, tu balansira sve to. I najčešće se u tim situacijama dešava, najiskrenije da ti kažem, da roditelj izabere drugu opciju ili premesti dete iz odeljenja u odeljenje ili ga premesti iz škole u školu i na taj način rešava ono što je suština tog problema, to je da nešto u ponašanju deteta treba da se koriguje. Sad uopšte ne pričam o uspehu, nego pričam samo o ponašanju. A sve je povezano. I to bi negde najvažniji naš zadatak bio, ne toliko ni ocene, ni taj, da kažem, uspeh, da li si odličan ili si vukovac. Naravno da treba da imamo očekivanja. I ono što je najvažnije, što ta naša spoljašnja očekivanja postanu, da kažem, jednog dana njihova očekivanja, onda oni to od sebe sami očekuju. Ti imaš decu koja su stvarno, gde su ti visoki zahtevi kasnije, a ima i oni koji su umore. Ali što se tiče ponašanja, tu je stvarno nekako... Ovo je odlično sad kad si rekla. Moramo da budemo saradnici, partneri. Tako je. Kao što, ja tu kažem roditeljima mojim, kao što su muž i žena u porodici, mora da ima jedan zajednički stav, tako i škola i roditelji moraju da ima jedan zajednički stav. A je naučena autoritet učitelja? Jes, jes. I ko je tu kriv? Pa, kako da ti kažem, mislim da je to jedna stvar koja se nije desila preko noći. Nije. To je jedan, da kažemo, proces koji je trajao, jedan izvestan period. Mi kao zemlja u tranziciji, znaš, u vreme socijalizma to je sigurno bilo tako da su učitelji bili poštovani i nastavnici. E onda je nekako to vremenom... Ali se nešto dogodilo. Nekako je vremenom to počelo, da. Vremenom je to počelo da opada zato što je nekako upliv... i mešanje i nekako svi misle da mogu da rade, da kažem, ovaj naš posao. Evo sad kad je bila online nastava,
zaista su mnogi roditelji rekli svaka vam čast, jer tih 45 minuta jako brzo prođe, a mi nešto napravimo od te dece za 45 minuta. Tako da može se sad to polako i vraća. Mislim da 90. godine, ono kako je sistem vrednosti krenuo se urušava, da tako i kako je krenulo ono da iako si završio fakultet i školu, da ne možeš da dobiješ zaposlenje, da možda to bio taj neki... Hoće se vratiti normalno stanje. Pa da ti kažem, nekako ja verujem da hoće, jer mislim da, evo sada gledajući moju generaciju roditelja, uvek ti možeš da imaš nekoga koji je sa strane, da imaju taj jedan zdrav odnos prema učenju. E sad, što se tiče zahteva, opet to je, da kažem, različito. Neko misli da bi možda moglo manje, neko i ja mislim da je najidealnija kombinacija kada je roditeljski i učiteljev zahtev negde približno jednak. E onda smo mi tu top i onda stvarno možemo da napravimo ovako baš jedan dobar materijal. Jeste, ali si malo pre rekla, super su ta očekivanja, neko postavi s roditeljske strane neki visoki standard, pa traži od deteta i dete to kroz čitavo svoje školovanje poštuje, radi i usadi sebi u glavicu da tako treba da radi. A kažeš, postoje oni koji se umore. Da, postoje oni koji se umore, da. Da li su opet roditelji krivi zašto se dete umorilo i posustalo? E pa moguće da je tu u pitanju ona situacija kad moraš stalno da daš svoj maksimum. Možda nije to poenta. Znaš, ne moraš stalno da grizeš. Nekad možda možeš malo i da popustiš i opustiš i da daš, ako je to neko talasanje, znači da bude u nekim malim amplitudama. Znaš, da se onako krećemo i da to bude, da kažemo, taj neki optimum oko koga se ti, da kažemo, vratiš. Znaš, da to ne bude stalno onako pod nekim pritiskom. Jer dešava se, znaš, da ono, ima dece koja ne smije da dobije manje od 5. I to je onda definitivno... Ko je tu kriv opet? Roditelji ili dete? Jeste, roditelji. Da, tu su uglavnom roditelji krivi. Par puta mi se dešavalo, znaš, da preprave ocenu. Roditelji treba da imaju visoko očekivanja, ali dete ne smije da bude pod pritiskom. Ono uvek mora da bude prihvaćeno. I kao učitelj i kao roditelj ti negde prihvatiš dete, uočiš njegove potencijale. Oni svakako sada ih otkrivaju i treba da pronađu šta je to što njih zanima. Ali da tamo gde vidiš da ili učiš da to ne može, da onda zaista ne tražiš, nego da prosto to negde prihvatiš. I najvažnija stvar kod roditelja jeste i to prihvatanje. Jer ako dete ima problem i ako roditelj ne prihvati da dete ima problem, a to isto se dešava, ono ne može da mu pomogne. A ako mu ne pomogne, ono ne može da napreduje i ne može da se osamostali. Da zaključimo priču i da kažemo, dakle, onako u jednoj rečenici, po tvom mišljenju i iskustvu, ko je zaslužan za uspeh đaka? Najzaslužniji su roditelji i njihovo očekivanja, a uz roditelje i njihovo očekivanja najveći partneri i najbolji partneri su njihovi nastavnici i profesori, jer oni, da kažem, imaju zadatak da zapale tu svetiljku koja će da gori, da kažemo, ceo život, da oni budu vredni, radni i da se trude. Najvažnija stvar je, znači, ta saradnja da oni zajedničkim snagama stvore jedan kvalitetan sistem vrednosti kod naše dece, jer su oni budući nosioci društva. Kada Miona i Nera budu sedmi razred, pa kad uđu u srednju školu, bit će tu tema pregršt. Hvala ti što si bila kod mene. Hvala i tebi.